Pa znate kako, ja sam prvo pročitala svog Boru Stankovića jedno 25 puta. Sve što sam mogla da nađem i svih uglova. A onda sam od toga svega, na osnovu onoga kad zaklopite, pišete nešto i više ne, za vas je to Bora. Sad, za mene je to bio Bora bez obzira što sam ja zatvorila sve to šta sam čitala, jer očigledno je jako sugestivan pisac u pitanju i on je išao na neki način kroz mene. Ja sam sigurna da veliki poznavaoci Bore Stankovića ne mogu da odrede koja je rečenica njegova, koja je moja, po ovome što je napisano, upravo zato što je prošla na neki način kroz mene. Tako da nisam ja razmišljala o nagradi, ja sam razmišljala možda o tome da, pošto je ipak to bio komad naručen iz Vranja za Vranje, da će možda pozorište imati otpor prema nečemu što nije klasično čitanje Bore, s druge strane ja drugačiji komad o ovome nisam ni umela da napišem, tako da i onda dalje. Srećom su oni negde osetili upravo ono što sam ja osjećala dok sam čitala, dok sam se bavila tim temama, dok sam otkrivala u njima nešto. I znate, kad pišete komad, vi se ne bavite sa nekim novim čitanjem. Vi ga čitate kako ga čitate iz vašeg vremena i on vas vodi kuda vas vodi. Dobro, koje vas teme zanimaju, te i nalazite tu. Eto, to je taj neki spoj.